Ajmo još jednom pokušati takav jedin. Kajrović. Ide Kajrović, ajmo brzo prekršaj. Prošao je Kajrović. Da vidimo, ajmo korner. Ne, au. To je bio pravi jedin čeko. To su njegove pozicije da mata u njegovom stilu. Šteta. Da je ovo bio gol, imali bi 10 minuta da dođemo do 2-2. Uzvratili smo na argentinske šanse. U ovim situacijama je čeko pre.